u dijalogu. Predsednici stranaka i šefovi poslaničkih grupa su nas upoznali sa svojim viđenjem situacije. Veoma sam zadovoljan zbog toga što smo sve razgovore vodili u jednoj veoma konstruktivnoj atmosferi, što je sigurno odgovara stepenu važnosti ove teme, jer je pitanje Kosova i Metohije najvažnije državno i nacionalno pitanje koje nas trenutno opterećuje. Vlada Republike Srbije nije organizovala ove sastanke da bi tražila pomoć od drugih političkih stranaka, stranaka opozicije, kako bi neki predlog bio lakše prihvaćen. Vlada ima svoje odgovornosti, vlada će donositi odluke, vlada će sutra imati svoju sednicu na osnovu dogovora koji će popodne uslediti shodno stavovima političkih stranaka koji čine vladajuću koaliciju. Znači, u toku sutrašnjeg dana ćemo mi dati naš pogled na trenutnu i naš stav na trenutnu situaciju. Ono što sigurno mogu da vam kažem, da mi smatramo, još jednom želim da ponovim, da je vlada Republike Srbije, samim tim i Republika Srbija, čvrsto opredeljena za nastavak dijaloga, da smo svesni težine problema sa kojima se suočavamo, bilo da je reč o problemima u evropskim integracijama, bilo da je reč o problemima koji postoje u odnosima Beograda i Prištine, koji su vezani za Kosovo i Metohiju, da niko ne dovodi u pitanje naš dalji put ka evropskim integracijama, da mi smatramo da je to naš državni i nacionalni interes. Isto tako je naš nacionalni i državni interes da postignemo jedno održivo rešenje za probleme koji postoje u odnosima između Beograda i Prištine. I shodno tome očekujem da u narednim danima se zaista i još više učvrste želje i napori da se dođe do kompromisa o najvažnijim pitanjima koji su vezani za formiranje zajednice srpskih opština, kao što je pitanje policije i pravosuđa. Danas su bili veoma korisni razgovori. Naravno, svaka stranka ima svoje viđenje situacije, svaka stranka ima svoje viđenje na to da li uopšte treba ići ka Evropskoj uniji, da li uopšte treba voditi razgovore, da li jesu predložena rešenja dobra ili nisu. Svako ima svoje viđenje da li treba prihvatiti ili ne prihvatiti, ali mislim da su svi pokazali jednu dobru veru i dobru volju da svi zajedno učestvujemo u rešavanju ovih teških društvenih pitanja sa kojima se ne suočavamo prvi put, već sa tim suočavamo u nekoliko prethodnih decenija. Vlada Republike Srbije će sigurno i u narednom periodu se truditi da oko najvažnijih pitanja ima konsultacije redovne sa političkim strankama koje učestvuju na političkoj sceni Srbije, koje se nalaze u parlamentu. Imajući u vidu važnost ove situacije, veoma je za nas je neophodno da se preduzmu svi koraci kako bi postojalo tako preko potrebno i u ovom trenutku neophodno državno jedinstvo, odnosno jedinstvo državnog vrha oko ovih teških pitanja u ovako teškim trenucima. I siguran sam da oko toga neće biti razmimoilaženja u državnom vrhu. Mi ćemo nastaviti razgovore i diplomatske aktivnosti i narednih dana. Bilo je i takvih razgovora i jutros i juče, bit će ih i popodne i večeras, bit će ih i sutra. I mi ne odustajemo od naše želje da se dođe do rešenja koja mogu biti održiva i koja mogu biti sprovodljiva, a samim tim koja bi bila u interesu obe strane na Kosovu i Metohiji. To će biti naš cilj u narednim danima. Bez obzira što postoje određene dinamike i rokovi koji su vezani
početkom pisanja izveštaja Catherine Ashton, smatramo da nije korisno da sve što je postignuto do sada da bude bačeno u vodu, već da treba da se ulože još više napora da se dođe u narednim danima do kompromisa, pre svega u oblasti policije i pravosuđa. Izvolite u najkraćem, ako mogu da odgovorim, pošto već sledeći sastanci. Budući premijer i potpredsjednica Grubišić imaju obaveze i dalje, molim vas za 2-3 kratka i jasna pitanja. Izvolite, koleginice. Draga Grubišić, Radio Televizija Republike Srpske. Danas je državni vrh pozvao i predstavnike Republike Srpske. Ovdje će biti za pola sata razgovori. Recite mi zbog čega je važno mišljenje delegacije Republike Srpske o Kosovu? Pa, predsjednik Republike je pozvao delegaciju Republike Srpske. Sigurno da je to značajan sastanak, ne zbog pravljenja bilo kakvih paralela, već jednostavno da je ovaj težak trenutak i važan trenutak za srpski narod u cilini. Samim tim je ovo na neki način i podrška rukovodstvu Srbije u ovako teškim trenucima i naravno razmena mišljenja, imajući u vidu da ove situacije i ovi razgovori i ovakve vrste dijaloga nisu nepoznati ni funkcionarima Republike Srpske. Ali o tome će verovatno biti, o tome će biti reči sada za 25 minuta. Hvala, sledeće pitanje. Izvolite, kolega. Aleksandar Miladinović, B92. Dva vrlo kratka pitanja. Dakle, da li je, osim što ste razgovarali sa strankama, postignuto jedinstvo u okviru državnog vrha, da li su svi na istoj strani što se tiče stava oko sporazuma? To je jedno pitanje, a drugo vrlo kratko da prokomentarišete jučerašnje obraćanje Srpske pravoslavne crkve, koja je takođe iznala svoj stav o ovom pitanju. Pa kad je reč o državnom vrhu, ja sam već rekao da ćemo mi smo imali pre neki dan sastanak predsednik Republike, gospodin Nikolić, prvi potpredsednik vlade i predsednik Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić i ja. Taj sastanak je trajao više sati. Nije se tu polemisalo, niti se svađalo, nego se razmišljalo šta raditi u narednim danima. Ono što je sigurno, između nas postoji apsolutno jedinstvo i postojeći apsolutno jedinstven stav u narednim danima. Kao što sam, pošto je u nekim medijima objavljeno da se već zna i da smo doneli odluku šta ćemo, kakav će biti stav vlade i državnog rukovodstva, želim samo da podsjetim da smo i javno rekli da će tek sutra biti doneta ta odluka i saopštena javnosti. Ali ta odluka, kao što sam rekao, naša je želja da se ne prekida dijalog i da se u narednim danima dođe do kompromisa koji bi omogućio da taj dogovor bude u obostranom interesu. Kad je reč o stavovima Srpske pravoslavne crkve, znate kako, ja ne bih polemisao oko toga javno, u ostalom nema šta ni da se polemiše, jer ovo rukovodstvo sigurno Srbije neće izdati ni nacionalne državne interese, niti pak Kosovo i Metohiju. Ja sam i patrijarhu i članovima sinoda jasno rekao da svi moramo da imamo i svoje odgovornosti. A to znači da u prošlosti smo mnogo ljudi iselili sa Kosova i Metohije. I država i crkva. Velike seobe koje su bile vekovima unazad nisu bile u skladu sa onim što danas govorimo. Zato je bolje da međusobno gledamo da nađemo rešenje koje će biti u interesu našeg naroda. Mi moramo da branimo naš narod i versko i kulturno nasleđe. I to će biti naš zadatak u narednom periodu. Naravno, ja ne želim da polemišem, pošto ćemo sutra imati, ja mislim, sastanak. Tako mi je obavestio predsednik Nikolić da ćemo razgovarati sa patrijarhom. Nikakva tu spor nije. Ja nikad nisam bio
pristalica onih koji su napadali crkvu. Nisam je napadao ni kada je podržavala predstavnike opozicionih stranaka protiv Slobodana Miloševića prije 2000. godine. Nikad su vodili demonstracije protiv njega. Nisam ih napadao nikada, ali kako piše u jednoj crkvenoj zapovesti, treba da se mole za one koji su na vlasti da donose odluke u interesu države i naroda. Hvala vam. Poslednje pitanje, izvolite. Žaklina Tatalović, Prva televizija. Kad već pominjete Srbe sa Kosova, hoćete li i sa njima razgovarati bar do utorka? Da li je taj utorak dan D? Šta je sa stranim delegacijama Amerike, Velike Britanije, pa čak se pominjalo da će i Catherine Ashton doći u Beograd? Hvala. Pa to šta je sa stranim delegacijama, to pitajte oni što su vam rekli da će doći strane delegacije. Ja vam nikad nisam rekao da će bilo ko da dođe iz inostranstva. Ne znam odakle vam uopšte takve informacije. Znači, nikakvih informacija o tome nije bilo, niti je taj utorak dan D, jeste da zbog rokova o kojima govorimo, a to je da Catherine Ashton u sredu treba da predaje izveštaje i da počinju procedure, da već od onog sledećeg ponedeljka i utorka počinju sastanci povodom izveštaja uopšte o ispunjenosti uslova za dobijanje statusa, za dobijanje datuma za počinjanje pregovora, zbog toga se spominju ti datumi kao važni za postizanje ovih dogovora. Ali, još jednom želim da kažem da će konačna odluka o svemu tome, o datumu, biti doneta tek krajem juna meseca. Pa čak i da ne dobijemo datum, jer mi ovde ne pričamo o datumu, nego pričamo o rešenju problema, mi moramo da nastavimo da rešavamo ovo pitanje. Jer šta je alternativa? Da prekinemo, pa da nastavimo za dve godine i da počnemo od istog ili od goreg papira koji sad još nemamo. Ali to je predlog koji, to su predloze koji su iz godine u godinu sve gori. Znači, mi moramo da donesemo jednu racionalnu odluku, razumnu odluku koja će voditi računa o celini našeg naroda i o celoj Srbiji. Ne smemo započinjati ratove, ne smemo nastavljati ratove u kojima smo sve bitke izgubili. Nego moramo valjda da jednu bitku dobijemo. Nije poruka za narod da svi treba da budemo nabijeni na kolac. I da 500 godina treba da trpimo da bismo dočekali da se oblaci sklone sa našeg neba. Za to vreme ovaj narod treba da preživi. Vlada Srbije je tu da brine o zemaljskoj Srbiji. Poštujući sve tradicije i uvažavajući naš narod i crkvu i patrijarha i vladike, ali ni pismo ovo nije došlo iz Peći, nego je došlo iz Beograda. Što valjda govori o tome da je srpski patrijarh još 1690. godine napustio Kosovo. I ako to ne uvažavamo kao realnost, ništa nam neće doneti međusobne polemike i svađe. Mislim da je ovo upozorenje Srpske pravoslavne crkve potpuno nepotrebno, zato što se zna da ovo rukovodstvo neće izdati Kosovo ni Srbiju. A nisam primetio da su izdavali takva saopštenja kada su neki drugi to radili. Čak su im pomagali da dođu na vlast. Iako su se pokajali, neke vladike su mi priznale da jesu, to je korisno.
Hvala vam, poštovani kolege. Sa Srbima sa, pa oni su stalno, u našoj delegaciji su Srbi sa Kosova. Bili su i Bojan Jakovljević i Pantić, mi nikakve odluke nećemo doneti bez konsultacije sa njima. Hvala vam. Hvala vam, konferencija je završena, hvala vam na strpljenju.